Ćao, hajde da vidimo kako vam se ovo čini. Kao ugao za snimanje znam i meni užasno smeta ona bela pozadina i mislim da mi pravi problem i sa kamerom da nešto menja boje, tako da hvala vam puno na razumevanju koje imate za ovo dok ja ne nađem ugao kojim ćemo biti zadovoljni. Juče sam odgovarala na pitanje vezane za porodicu, danas odgovaram na pitanje vezane za YouTube, sutra je šminka, a onda u subotu još ona razna neka pitanja, delom sa Renjom, delom bez, zato što mu se prispavalo. Prvo pitanje je da li će snimiti No Mirror Makeup Challenge? Hoću, definitivno, to je jedna challenge koju hoću da snimim, međutim stalno sutra ću, preko sutra ću i prosto mi nekako pobegne. Da li će biti više vlogova? Ja se nadam. Slažem se sa nekima koji su mi rekli da su i vlogovi malo dosadnjikavi. Ja to mislim i to je razlog zašto prosto nešto izbegavam da ih snimam, ali kažem, planiramo neka putovanja, svašta nešto se dešava, tako da se nadam da ću se navežbati i da ćete vi biti zadovoljni i da će vam se to svidjeti. Da li će biti još videa sa Lakijem? Ne znam koliko puta je bilo postavljeno, ja bih jako volela i ja se stvarno ludo zabavljam kad snimam sa njim, međutim on to uporno izbegava, ali radim na tome da ga ubedim da pristane na nešto jer stvarno često pitate. Gde ti se nalazi studio? Pa ne bih zaista govorila baš onako detaljno gde se nalazi, mislim da je malo previše. Postoje li šanse da snimaš malkice više tutorijala? Hvala ti, postoje i nadam se da će u narednih mesec dana da se desi to nešto kad ću početi da snimam više tutorijala. Koliko zarađuješ mesečno od YouTube-a? Dovoljno. Hoćeš li snimiti novo mesto gde će snimati za YouTube? Hoću, naravno, samo da se lepo uselim, da prosto sredim, da to ne tamo, recimo neka polica koja je tako natrpana i mnogo me nervira i moram da vidim šta, neku zavesu da instaliram ili nešto, ona me baš onako vadi mi oči, ima svašta nešto ovde se sređuje, ali hajde barem te osnovne stvari pa ću vam snimiti. Da li ideš na Balkan Tube Fest? Idem. Da li ćeš snimiti još neki video sa Stašom? Ja se nadam da će u trenutku kada vi ovo budete gledali već neki biti snimljeni, pošto idemo zajedno na blogomaniju i onda imamo ideju da tamo, ako stignemo ikako, da snimimo nešto zajedno. Sa kojim slavnim youtuberom bi želela snimiti video? Ovo mi je, sećate se one priče sa tati, ono kad sam ja vas zamolila da me podržite i kad smo napravili opšti bum i hvala vam puno. Mene je ona tad jako razočarala, ne zato što mene nije pozvala, već zato što koliko god da si ti veliki, jak i slično, ne možeš tako da lažeš. Ona nikad to nije uradila, ispravite me ako bilo ko zna da jeste, ja sam gledala povremeno, nikad nikoga nije dovela i ostalo što je obećavala, tad je još rekla da to planira u decembru. Tako da mislim da je ispalo onako, prosto moje poverenje je izgubila, ja sam prestala da gledam zato što to pogledam i ja se odmah setim koliko sam ja izmaltretirala i sebe i sve vas i molila da me podržite u tome, a za one koji ne znaju, ona je povodom, da li milion pratilaca ili ne mogu da se setim, ne, 5 godina na YouTube-u, napravila takmičenja, mogu da se prijave mali YouTube kanali sa svojim videom i da mogu njihovi fanovi da ih predlažu. Ja sam vas zamolila i gomila ljudi, ja ne znam koliko je komentara bilo ispod njenog videa za mene, plus sam sela i snimila taj video i to je poslala mailom, niti sam ikad na taj mail dobila odgovor, niti, kažem se, bilo šta dogodilo, mislim da je ružno. Ja zaista ne mogu sebe da poredim sa njom, ali znam da pored svih svojih obaveza životnih uvek nađem vreme da odgovorim na vaše mailove, poruke, bilo šta, barem da napišem hvala. I mislim da je to moja dužnost. Ukoliko se ikad desilo da nekome nisam zahvalila nekim lepim rečima ili na bilo čemu što mi je poslao, izvinjavam se, nije bilo namerno, zaista govorim svakome. Gde si kupila onaj prsten osvetljenje gde ti bude kamera? Da, ring light sam kupila kao i ostatak osvetljenja u radnji koji se zove Pro Lights. Pronaći ću vam link njihov pa ću ostaviti dole, s tim što mislim da ih više nema. Ako sam je njega dobro razumela, ja sam pokupila poslednje komade, tako da ne znam da li još negdje ima da se nađe. Kada si počela sa blogom i YouTube kanalom? Sa blogom, boga mi, ima jedno 4-5 godina. Mislim da je bilo 2011. Možda grešim, ali nešto tako imam u glavi. A sa YouTube kanalom, definitivno i zvanično, u septembru pre 2 godine, dakle 2014. S tim što sam, da li jedno 2 ili 3 godine pre toga, imala onih 5 videa koje sam radila u saradnji sa Avonom i oni su me negde pogurali i prosto tad su mi dali ideju da bih o tome mogla da razmišljam, a onda kad sam počela da razmišljam, onda sam se setila koliko je to meni bilo super i zabavno i tako sam odlučila da krenem ponovo, ali kažem stvarno da radim od septembra 2014.
koliko ti je trebalo da dođeš do današnjeg uspeha, da li je bilo trnovito? Pa eto, trebalo mi je koliko, skoro 2 godine. Pa trnovito jeste, kao što je svaki posao trnovit. Kod ovog posla šta se razlikuje u odnosu na neke druge poslove jeste što nemate platu, što nemate od prvog dana zaradu i nešto da znate kao radim zbog toga, već mislim stvarno da je jedini način da se uspe, da se to voli, zato što ulažete puno svog vremena, svog novca, svog znanja, a nekada i godinama, u mom slučaju mesecima, nemate nikakvu povratnu reakciju u smislu da vam to bilo šta nadomesti, da li proizvodima, da li novcem, ali to ste me, baš me često to pitate, tako da ću snimiti posebno video neke svoje savete, ono što sam ja, gde sam se ja možda saplitala da probam da pomognem onima koji tek kreću. Da li su negativni komentari imali uticaj na tebe na početku YouTube karijere i kako si se izborila sa tim? Ovo YouTube karijerom je potpuni hit. Negativni komentari naravno da pogode, ali samo pitanje da li ćete to shvatiti lično ili ćete shvatiti šta se nalazi iza toga. Ja ne mogu smatrati negativnim komentarom ukoliko mi neko kaže Anči, mislim da treba da promeniš pozadinu, da ti bela nije dobra. Ja to ne smatram negativnim komentarom, već smatram zaista dobronamernim, da je neko našao vreme da mi sedne i da mi napiše šta smatra da ne radim dobro, kada sam ja to pitala. Negativnim komentarom smatram da neko sad kaže, jao što ti ružne oči. Ko šta? Mislim, to nije negativan komentar, to je budalaština. I to naravno ne može da me povredi. Prosto, ukoliko neko da konstruktivnu kritiku, po mogućnosti ako sam i tražila, to je sjajno i hvala lepo. Ali sada postoji puno osoba koje komentar ili mail ili šta god počinju sa nije hate, ali, i onda te onako lepo opljuju. Ne znam zašto ljudi smatraju da su pitajući da vređaju nas. Ali mislim da imam ipak dovoljno godina, odnosno previše godina da bi me povređivale budalaštine. Sa druge strane, ukoliko je nešto na mestu, ja ću svaki put da kažem jeste, upravo si, pogrešila sam ili ispravit ću ili šta god. Milion puta sam od vas dobijala stvarno kritike, koje što nisu kritike, kažem, nego nešto što je meni pomoglo da napredujem. Mislim da se zloupotrebljava fraza konstruktivna kritika. Kao nije, znaš, kao konstruktivna kritika mogla bi nekad da, ne znam, se ošišaš. Šta je konstruktivno u tome? Ja ću da se šišam kad ja hoću, nekad mi je neko rekao. Mislim, niko mi to nije rekao, nego mi je palo na pamet. Dobro, kolika je cena te rasvete koju si kupila? Cena je, mislim, bila oko 250 eura. To su 2 softboxa i ring light. S tim što za ring light nisam uzela stativ jer sam ga imala i to nije bila dobra ideja, zato što ovaj stativ koji ja imam koristim za kameru i on ne može da podnese, odnosno može li jako teško i kameru i ring light, tako da se stalno bojimo da se ne prevrne, a sve kao kupit ću neki onaj masivniji, ali nikako. Kako su tvoji mama i tata reagovali na to što snimaš za YouTube? Ovo mi je preslatko, pošto pretpostavljam da je neko mlad ovo pitao. Ja sam počela da snimam kad sam imala više od 30 godina, tako da definitivno mama i tata nisu bili baš mnogo pitajući šta ću ja raditi i kako ću raditi. Moja mama dobrih godinu i po dana nije uopšte shvatala šta ja radim. A ni tata, boga mi. Tata je počeo da shvata da ja nešto snimam i da to kao neko nešto gleda od trenutka kad sam ga pitala da li bi imao nešto protiv da Jovana snima sa mnom. I onda njemu to bilo strašno zabavno kad smo nas dve snimale zajedno. I mislim da je tad počeo stvarno da prati šta ja radim. A mama, nešto me ubi, kažem isto, do nedavno mislim da apsolutno nije razumela niti da ja to zaista radim, niti da ja od toga živim, niti da to tako, šta ja to kako. Ja ne znam da li ona pogledala ikada moj video, stvarno ne znam. Da li ćeš još snimati video kupovine iz Kine? Hoću, definitivno. Mislim da su to videi koji su očigledno vama jako zabavni i korisni, jer su jedni od najgledanijih na mom kanalu. Ne mislim da sam iznad situacije u smislu sad kao ja neću to da snimam, kao ranije mi bilo, do sad mi nije dobro. Ja volim da uđem i u kinesku radnju i volim da kopam po tim sajtovima da vidim šta ima. U svakom videu vam to kažem, ali hajde reći ću sad jednom, naravno, odnosno ne u svakom, ali sam počela to da vam govorim. Naravno da sve te stvari u kojima ja pričam sa određenih sajtova možete naći na AliExpressu i da imate besplatnu poštarinu, ali prosto nama ti brendovi, odnosno ti sajtovi daju tu mogućnost da poručimo sa njihovog sajta i onda bi bilo zaista bez veze da ja pominjem AliExpress u istom trošku, jel? Tako da svakako ja te stvari poručujem zato da biste vi videli da li to zaista izgleda onako kako je na slici, da li zaista su veličine kako kažu, da li je kvalitet kakav izgleda da jeste i slično, da vi vidite i onda možete da odlučite da li to vama
radi posao. Znam da postoje ljudi koji ne podnose takve videe, žao mi je, to izdvojili smo nedelju kao dan kada će oni uvek ići, da prosto je to, znate, kad da ne gledate ako vam to smeta, ali kažem, snimam zato što stvarno vidim jako dobre reakcije velikog dela ljudi. Hoće li biti još videa sa Stašom i Taste of Fashion? Biće sigurno sa Stašom, kažem, nadam se vrlo uskoro, a sa Bojanom samo jednom kad se uklopimo. Iskustvo sa CN Direct, to se opet vraćamo na Kineze. Meni su oni omiljeni, taj sajt s kojim sarađujem, nekako je uvek sve bilo onako kako smo se dogovorili, sve stiglo u roku, sve stiglo kako treba. Ta ženska sa kojom se dopisujem je sjajna, sve s njom mogu da se dogovorim. Kinezi inače znaju tako da budu malo sluđeni, pa da ti pošalju nešto i da ti ne odgovore 5 dana, sa CN Directom mi se to ne dešava. I sad ne mogu da se setim o stvari koje sam uzimala u smislu za nešto, kažem, ovo baš nikako ne valja, nažalost ne znam, ali imate playlistu koja se zove Kupovina iz Kine i tu su svi, pa možete da nađete one s indirekta. Jel možeš snimiti video šta sve treba početnicima u šminkanju? Ovo mi često tražite, ali meni je to jako nezgodno pitanje. Zato što ne znam u kom smislu mislite početnicima. Nekome ko počinje ozbiljno da se bavi šminkom ili mladoj devojci koja hoće da počne da se šminka, zato što ja uvijek mislim da mislite na to. Kao počinjem da se šminkam, pa šta mi treba? I ja stvarno ne znam tu šta da vam kažem. Ja nisam počela tako što sam kao kupila sve ovo što mi treba, nego sam prvo shvatila da mi, ne znam, treba nešto da malo matiram lice, pa sam kupila, sećam se, Max Factor, onaj kameni puder. Pa sam onda videla mi iskaču bubuljice, pa mi mama rekla uzmi pan stik. Pa tako, malo po malo sam, prosto nisam kupovala to kao kit za početnike i zato ne znam kako bih to snimila i šta bih u taj video stavila. Ana, zašto su komentari onemogućeni ispod videa? I ovo ste me pitali milion puta. Zato što, nažalost, tu se vraćamo na one negativne komentare i pitanje od ranije. Mislim da na YouTube-u mnogo ljudi dobije krilca i mnogo ljudi sebi dozvoljava jako ružne stvari da napiše, što o meni, što o drugim ljudima. I ja sam shvatila da užasno puno vremena gubim na taj deo komentara, a drugi deo komentara je ono prva, druga, treća. I prosto kad, ok, to imam na Instagramu već, kada bih na Instagramu ukinula komentare, mislim da bi potpuno se izgubio sav smisao Instagrama, ali na YouTubeu sam smatrala da je to dobro rešenje, ukinula sam ih pre godinu i nekoliko meseci, mislim u martu prošle godine, i vrlo sam zadovoljna kako to funkcioniše. Neki ljudi kažu da je to prekidanje komunikacije, odnosno kao zatvaraš kanal komunikacije, ja ne mislim da je tako, mislim da je stvarno ljudi koji mene vole, koji žele da mi posvete neko svoje vreme, da mi nešto kažu, oni će naći način, odnosno nikakav im problem nije da uđu na Instagram, Facebook ili mail i da mi se obrate, ili ako im treba neka pomoć. Nisam primetila da mi to nešto zatvara, e sad moguće da sam ja ostavila te komentare da bih se ne znam koliko digla u nebesa. Jesam razmišljala o tome da ih odobrim, da ih otvorim, ali da idu na odobravanje, a onda ponovo mislim da ću napraviti nešto što je lažna slika, a to je da ću morati da brišem sve te neke budalaštine na moju temu i temu svih drugih ljudi, jer to je prelazilo granice u smislu da neko kaže nešto lepo za mene, a onda drugi dođe pa mu svašta kaže kao ti mora si ista budala kao ovaj zli. Tako neke gadosti koje ja mislim da sam prosto previše matura za takve priče, mislim da to nije moj nivo, ne želim ni sa kim da se objašnjavam, raspravljam i slično, niti želim da moram previše ljudi da blokiram, za sad mi je okej ovako. Da li će biti meetupova? I ovo me često pitate, ja ne znam kako to treba da izgleda, ja stvarno nemam ideju, ja bih naravno volela da napravim nešto gde će imati priliku da me upozna, onaj ko želi da me upozna, ja se uvek obradujem kad me neko zaustavi na ulici ili bilo gde. Jedino što mi je jako neprijatno, to moram da vam kažem, jako mi je neprijatno u autobusu. Juče sam išla nešto u grad i na pola puta sam poslala Lakiju poruku, ja ne mogu više da idem prevozom. Ne zato što sam ja veliki celebrity, nego se nekako uvek potrefi da u tom autobusu u kom sam ja budu neke devojke koje me tako gledaju, zagledaju, pa se domundjavaju, pa kao duha da su videle i meni toliko bude neprijatno. Ja niti znam gde da gledam, niti kako da se ponašam, da li da im se obratim, da li da ih uopšte ne gledam. Jako mi bude neprijatno, tako da ako me negde sretnete, molim vas, ili mi se obratite ili mi ignorišite, baš mi je neprijatno kad me tako samo neko merka. A što se meetupa tiče, ja bih stvarno to volela, ali ja nemam pojma kako to treba da izgleda. Što sam kao dođite, ne znam, dođite negde da dođete, na livadu, mislim, ja finansijski ne mogu da izvedem da vas sad sve pozovem u kafić ili tako negde. Ne znam, ja bih, kažem, volela bih, ali eto, ako imate neku konstruktivnu ideju, vičite.
Da li si zadovoljna svojim uspehom na YouTube-u? Jesam, naravno. Mislim da napredujem na sve teme, mislim da prvi put u životu radim nešto u čemu apsolutno uživam i gde ne razmišljam šta ću sutra. Ne razmišljam kako ću u buduće, meni je generalno motivacija u poslu učenje, ukoliko imam prostora da nešto novo učim, ja sam tim poslom zadovoljna, onog trenutka kad osetim da stagniram, ja idem dalje, a ovde imam osjećaj da stalno učim, prosto imam i od koga, imam i šta, toliko se stvari menja, toliko su mogućnosti sve veće, sada mogu sebi da priuštim da novac koji zaradim uložim dalje u ovo snimanje i nekako sve mislim da ide nekim tokom kojim treba da ide i naravno da sam prezadovoljna. Da tek sada počinješ praviti svoj kanal, da li bi mu dala ime Aretukec ili neko drugo i koje? Ovo mi je super pitanje, to je bilo i u onom intervju za BravoTube. Mislim da sam pogrešila i ukoliko otvarate svoj kanal, takođe vodite računa o tome. Ja sam to nazvala tako, drugarici, ja smo pravili neki nakit i moje mačke su tada stalno bile sa nama i to je, ti smo to zvale kao tu kec, kao dvojka, kao dve mačke, a kao tu, kao za mačke, mačkice i ostalo. I onda kad sam otvorila blog, nekako mi to Aretukec bilo, povuklo me prosto iz tog nakita. Kasnije kad sam otvorila YouTube kanal, opet mi to nekako kao bilo normalno i sada mi to nikako ne odgovara, zato što mi je jako neprijetno kada nekome treba da se predstavim kao Aretukec, jer većini ljudi ako pričam telefonom ili mailom, ako se obratim sa Ana Janković, odnosno predstavim, niko ne zna ko sam. I onda je uglavnom, dobar dan, Ana Janković je ovde, možda znate Aretukec, ili Ana Janković je ovde, znate Aretukec, baš je neprijetno, vrlo je glupo. Ali prosto šta je tu, ne mogu sada da promenim ime, tako da ako krećete, moj savjet, svoje ime i prezime i zdravo prijatno. Hoćeš snimiti mam tag? Nema šanse. Moja mama za para ne bi stala pred kameru, tako da od toga nema ništa, mislim da nema smisla da snimam bez nje. Koje vreme obično snimaš? Najčešće oko, ovde dođem recimo oko 5 i idem kući oko 7:30 da bih stigla da pomognem Lakiju da sredim u bebišu. Ako je baš neka panika, ako nešto mora, ako je hitno, onda znam da ostane mi duže, ali da Laki to odredi sam. Nekad snimam ujutro, stvarno retko. Ujutro snimam ako baš popodne imam neke obaveze, ja hitno moram da snimam. Obično sam tada i naduvena i šlogirana i nije mi ni do čega, tako da više volim popodne. Da li bi pristala da tvom fanu daš adresu gde živiš da bi ti on poslao paket? Nikada. Mislim da je to prevazilazi sve granice na razne teme. Svoje podatke jesam davala nekim ženama, odraslim ženama sa kojima sam bila duže u kontaktu, prosto koje sam negde prihvatila kao prijatelje, ali njih je svega nekoliko. I to su žene koje nisu iz Beograda, inače bih s njima pila kafu verovatno, kao što sam stekla stvarno neke sjajne prijatelje među vama preko YouTube kanala. Detetu nikada ne bih dala svoje podatke, a obično su deca ta koja pitaju da im dam podatke, da mi nešto pošalju. Ja pretpostavljam da su to neki crteži i slično, ali ja zaista to ne mogu da prihvatim nikako. Evo sad sam setila jednoj djevojci, ja sam dala svoje podatke, ali ona je odrasla i ona je nacrtala relju predivno. Ja sam stvarno bila oduševljena tim crtežom i kada mi je ponudila mi ga pošalje, ja sam joj dala svoje podatke. Ostala sam bez glasa, definitivno. Da li daješ fanovima broj telefona? Ne, nikako. Lepo je to što imaš studiju, jako profesionalno, ali zar ti nije malo teško sve što moraš da pokažeš u videu nosiš u studiju, a opet ne možeš svu šminku da držiš tamo? Ovo pitanje sam vam već pominjala, da sam imala prokletstvo vezano za ovo, da sam sela da se šminkam prvi put ovde i shvatila da nemam ni jednu četkicu. Pa ja sam u stvari skoro sve prenela ovde. Ja sam kući ostavila šminku koja je limited edition, da je više nema u prodaji, jer mislim da nema svrhe da vam u njoj govorim. Ostavila sam neke maskare, neke stvari koje sam vam ili pomenula već milion puta, pa ne vidim razlog da ih pominjem. Sve sam ostavila onako knap, da kući mogu za jednu pristojnu priliku da se sredim, ali mahom su mi sve stvari ovde baš zato da ne bih razmišljala da li sam nešto donela i odnela. Veći problem je preparativna kozmetika, jer mi je to kući ovde, mi gotovo ništa ne treba. Da li ti je studio blizu stana? Da li ćeš tu šminku preneti tamo? Da, vraćamo se na to. Jeste, da, to mi je bio jedan od glavnih faktora pri izboru prostora da mi zaista bude blizu. Koje su ti omiljene youtuberke? Pa trenutno mi je... Da, pre vam nisam odgovorila s kim bi volila da snimam. U ovom trenutku je to definitivno Catherine Lights. Ona je nekako nešto meni predivno, preslatko, jako mi je drago zbog nje što tako lepo napreduje, mislim da to zaista zaslužuje. Ja sam je otkrila davno dok je još bila potpuno, ajde ne potpuno nepoznata, ali nije bila poznata koliko je danas. Jako mi je slatka, jako je volim. Volim da gledam Desi, volim da gledam, ja sad ne mogu se, Niki Tutorials, ona mi je strašno duhovita, ona me ludo zabavlja. Jeffree Star, car, on potpuno nije normalan. Tako da, eto, to su neke
Da, ovo je hit pitanje i mišljenje o Zorani. Videla sam da te u nekom videu pomenula da si ispravila zbog Too Faced palete. Šta se tu desilo? Šta se tu desilo? Ispravila je čuvenu blogerku. Šta se desilo? Fasciniraće vas. Ma ništa se nije desilo. Prosto ja sam gledala dva puta video u kom je ona rekla samo da... Ko mi je rekla da je u pitanju Too Faced čokoladna paleta, ja sam videla da je semi sweet i samo sam mi rekla i ispravi se da je semi sweet, nemoj da te ljudi posle proganjaju kad krenu kupuju čokoladnu pa onda shvate da to nije to, tako da ništa se nije desilo strašno, mislim kao što bih voljela da ona mene ispravi ako nešto omanem, tako sam ja njoj to rekla. Ko vodi Instagram direktorska posla? Ja. Ja vodim moj Instagram i njegov i sasvim je dovoljno. Ana, ja bih samo imala predlog da organizuješ druženje sa fanovima negde i kada ti relja malo poraste, otvoriš školu šminkanja, molim te da prokomentarišeš ovo kada budeš odgovarala na pitanja. Za druženje sam vam rekla, ne, nisam pametna, ja bih volela, ali nemam ideju kako i šta. A za školu šminkanja mislim da ja nisam pogodan kalibar za to, ja ne uživam u tome da šminkam druge, ja to radim kad mi financije to zahtevaju, odnosno to je zvanično ime mog radnog mesta, ali prosto nije nešto u čemu ja uživam, ne mislim da to radim sjajno i ne mislim da sam kadar koji treba nekog drugog da učim, mislim da je previše samozvanih velikih šminkira i previše nekih škola, prosto samo nijutkuda izašlo, mislim da je to postalo nešto što je trend, kao što u jednom trenutku su svi bili stilisti. Kogod ne zna šta bi se sobama znala, je posle obučen je stilista, tako sad malo imam utisak da je malo previše škola za šminkanje i mislim da ja, da tu za mene mesta nema, tako da to ne. Da li imamo još nešto? Nemamo, odgovorila sam na sva pitanja vezana za YouTube. Vidimo se sutra sa pričom o šminkanju. Ćao!